dejstva od 6.10.1991. godine od 13:17 pa nadalje. Perišiću, Mladić, evo šta ima kod tebe u 16:48, molim te reci mi. Evo ovako, slušaj. U mojim rukama. Molim? Svi objekti su zadržani. Dobro. Uništeno 6 vozila i ranjeno teško 2 čovjeka. Dobro. Od dejstva naše avijacije. Dobro. I ustavljeno nas napadaju. Dobro. I mi smo dejstvovali po mnogo ciljeva, jer ja ne mogu da se pričam. Dobro. Eto si. Reci mi kakav je moral ljudi, sigurno na vrlo visokom nivou, ubeđen sam. Ljuti, otvira sam sve u pizu, maceno i tebe isto. Nemoj mene, mene možeš, nemoj druge, ja se neću naljutiti. Sad imam pijela topove neke oko mene u pičku materu, ne znam ni čiju su ni šta su. Na čemu su pijela topovi? Alo? Jesu ješ? Jesu 30/2? Pa nemam pojma, čovječe, nešto gruva okolo, a ne vidim. To su naši, bre. Možda su naši, a možda... Naši idu od sa Bokanjca ka tebi. Prag je 30/2, vodi računa. Nisu takvi 30/2, kurac. Nego šta su? Nisam siguran šta je. 30/2 možda naši. Bovovi. Možda i bovovi naši. Čuj, ovo je na moru, čuj, ovo. E, sa mora tuku naši brodovi. Čuješ? E, naši brodovi s mora tuku. Naši brodovi tuku, tačke, ne bojte se ništa, dali smo im koordinate ciljeva. Pa kako tuku, jebi ga naše avione, jedem ti sunce. Koje naše avione? Ove što su napadali sad. E, onda to tuci ako je tako. Pa ne može da vas jeboga ti. I je li ima gubitaka avijacija? Ne znam, jer je sad su dva aviona napadala bolni Skidrić, ovi otvarali PA topovi i ponjene vatru, slušaj. E, to su onda njihovi to tuci? A? To je njihovo tuci, ako je tako? Pa otkud znam, kurac, kad niste ne javlja, niti ste sinhronizovali, niti imam plan veze, niti mogli ih uvatim u pisku materi. Slušaj ovako. Da. Piši, Brodović je naši tuć sljedeće ciljeve. Lučku kapetaniju. Molim? Brodović je tuči Lučku kapetaniju. Lučku kapetaniju. Hotel Kolovare. Kasarnu broj 3. Čuj. Dom JNA i dom avijacije. Luku Sukošan. I kamp u Filipjakovu. Jesi razumeo? Alo. Perišću. A čuo sam to. Je li živ? Pa ko, otkud nao, mi smo na među stanici, pokušavamo da pomognemo, ako ne može informacija se prenese, razumete? Dobro. E. Alo? Perišiću. Alo? Izgubio si se. Pa jebi se, kurac, ovo ne znaš više ni ko gađa, ni kud gađa. Alo? Da, da, slušam te. Ovo je nešto desilo po meni, što je da mi treba kopanje ili avijacija, ne znam. Alo? Dobro, dobro, slušam. Ne čuješ? Videću, pitaću sada šta dejstvuje. Ne, nemoj da se ludirate više, slušaj. I da dejstvuje ako kasane svašta u pričku nas. Dobro, Perišću, dobro, prenesam. Kome si prenao, niko? Pa, ne boj se, na IKM-u je, komandant je lično tamo rukovodi sa tim. Ko? Komandant. Ko? Tvoj komandant? Da. Pa, pusti da pričku zero. Ne, ne, već će biti u redu, samo budi strpljiv. Kako je ko trpka? Ma, kako se trpka upada, jer ja upadimo samo kasano, jer ja on traži avijaciju, a ona dejstva po meni, jeboga Bog. Pa možda su zamenili ciljeve, majku. A jebi ga, zamenili ciljeve, a meni ljudi stradaju, ko zna šta, koliko me pogledalo ljudi. Sad je dejstvovalo po nekom objektu. Aha. Pusti me da vidim, pa ću se javiti, ajde. Ajde, važi.